Svi su mi smrtnici, samo što ja možda pokušam nešto malo više, to jest kao da živim tri života ili četiri, što nije normalno. Naravno, mi smo imamo dozu sujete kao i svi, međutim, možda je to kod nas na Balkanu malo zastupljenije. I onda ljudi šta god da radite van vašeg posla ili vašeg života, gledaju da vas degradiraju, jer odmah gledaju da vas ne podaštavaju. Dobrodošli u Fusnota podcast. Ja sam Aleksandra Petrovski i čitav svoj profesionalni život bavim se postavljanjem pitanja. A poslednje tri godine najintenzivnije postavljam pitanja u vezi sa multipotencijalizmom. I tako je nastao ovaj podcast. Mecena Fusnote je zanatski pečena pražioničar kafa koja vas vodi u avanturu aroma i jedinstvenog ukusa. Hvalim za podršku i očito je da i oni baš imaju dobar ukus čim su odabrali da podrže Fusnotu. Ako vi želite da pružite podršku, kako to možete da učinite, saznajte u opisu ove epizode. Moj današnji gost je dr. Predrag Mitrović. On na početku svog romana kaže za sebe da je muzičar koji se medicinom bavi iz hobija, ali da to nailazi na gađenje. Ima 4 fakulteta, svira 12 instrumenata, on je kardiolog urgentnog centra i svira violinu jednako dobro kao bas gitaru. Pored toga je inženjer elektrotehnike. Kako mu sve to uspeva, pokušat ću da saznam u narednih sat vremena u našem razgovoru. Peđa, dobar dan. Drago mi što ste danas ovde, uprkos priličnom gustom rasporedu. Dugačak je spisak vaših zanimanja, titula i slično, ali ja volim da pitam na početku ko ste u suštini vi kada sklonimo sve te titule, bilo poslovne, bilo stečene formalnim obrazovanjem? Ja sam najobičan čovek kao i svi ostali, jedino možda postoji neka razlika mala što sam još u detinjstvu kad sam bio u nekoj osnovnoj školi, želeo, pratio mnoge stvari, odnosno pratio sam sve što se dešava i želeo sam da budem sve što može. I književnik, i muzičar, i naučnik, i sportista, i želeći sve to da budem, kasno sam shvatio da je život kratak, ne može sve se postigne, ali sam nekako želeo da učestvim u svemu tome koliko god imam snage i da zaista sve te neke koloseke koje sam negde svesno i podsvesno registrovao dok sam bio zaista mali i dok nisam znao sve o čemu se radi, eto, želim i do dana današnjeg nekako držim, jer stvarno svim tim stvarima uživam, tako da eto, običan čovjek možda sa malo više energije koji će možda i koštati zdravlje jednog dana, ali eto, za sada uspevam nekako da plivam. Ja verujem da ako neka osoba može da se, čovek, može da se multiplikuje, da ste to onda vi. Je li ste otkrili neki ovi, vi imate veliko znanje? Kao Mika Nevada iz Svetog filma, čovjek sa, odnosno, Foka sa hido lica, čovjek sa hido lica. Ali da li ste vaše medicinsko znanje, ali s druge strane imate i završen elektrotehnički fakultet, tako da li ste iskoristili to da na taj način živite više života u isto vreme? Pa jesam, a sve je to povezano. Kad se tako kaže, ljudi misle da smo neki ludak ili da nešto preteruje, međutim sve nekako u toku života se nameštalo. Želje, onda nešto drugo se postavi na prvo mesto, onda kasnije opet ta moja želja bude nešto što je neophodno, onda kombinujem sve te stvari što god da sam završio i učio, tako da sam ja elektrotehniku zaista primenio u medicini i programiranje i napravio, tako kao i magistrirao sam na primjeni veštačke inteligencije u kardiologiji, što je još bilo davno, 1999. godine, kada se nije pričalo o veštačkoj inteligenciji ni u svetu toliko kamo li tek kod nas, tako da sam jednostavno to neko znanje iz različitih hemisfera, odnosno sfera nauke uspeo da spojim i da nekako iskoristim. Nisam samo nešto pokušao da neke papire ređam i da, ne znam, fasciniram okolinu i sam sebe, nego jednostavno sam imao svoju primenu i sam imao razloga zašto sam radio. Nekako sve to išlo lako, baš zato što nisam ništa radio planski nekako da sad ja želim da to uradim i sad da ću sledeće godine za 5 godina nešto, nego nekako se život me vodio tako da je sve to što me zanima, uključivo sam se aktivno u te neke zone toga što me zanima i eto nekako se sklopio ceo taj moj životni put. Kako uspevate da prelazite iz jedne u drugu ulogu? I to meni nekako izgleda onako sa strane gledajući da to radite vrlo lagodno. Da, pa to je, pa jeste lagano pokazani u medicini da kada, koji god da ste umoreni, znači koji god da vas je umoran,
pritisnuo, bilo fizički, bilo psihički, ako pređeš u neku drugu sferu razmišljanja, koncentracije, čitanja, sve jedno, mozak uspeva da funkcioniše, ali se na neki način i odmara do određene granice. Tako promenom tih nekih aktivnosti, bilo u toku dana, svakodnevno bilo u nekom periodu, mene praktično odmara. Naravno, sve to ide na uštrb tog nekog fizičkog zdravlja i odmora, dakle sna, koji je nezameljiv, što naravno nije dobro i vreme će pokazati koliko mogu da izdržim i da ću imati neke posljedice, ali nekako kada iz jedne oblasti, bilo koje, što nije bitno, to medicina, muzika i šta god daje, kada pređete u drugu, vi se praktično odmarate. Drugo, ja nekako uspijem i sam sa sobom, znači da, kako vam kažem, vratim se sa poslanje bitno tamo iz bolnice i onda sad sedim i kažem, dobro, sad sam ja književnik. Onda uzmem pisaću mašinu, ove stavim ispred sebe. I još uvijek pišete na pisaću mašinu? Pa volim kad god mogu da pišem, mada posle imam problema, prekucam, ali u principu trudim se, jer je zaista užitak. I onda stavim pored sebe neku tečnost da pijem, stavim specijalnu lampu, prvo se učim se da glumim pisca i onda je posljednji, sad sam ja neki pisac. I zaista je uspravno to mentalno u glavi da se zaista potpuno prekopčam u tu ulogu, odnosno da jednostavno promenim pravac i zaista uživam u tome. Nakon toga čak se dešava dobro, sad sam ja muzičar, imam mali studio kod sebe u kući, onda ja sad sednem, prije slučaj se takođe, priči na muzičar, onda sednem, upalim sve što treba i pojačala i mikseto i sve i onda pravim muziku i potpuno se mentalno, iako sam sad gledajući saticu i tekako sam se umorio, ja sam potpuno kao da sam tek ustao. I onda sam u tom svetu. Jedino poslije kad sve to završim, onda uspijem spavam 2-3 sata i jedno ustavim za posao, ali sve jedno. U svakom slučaju se osjeća bar mentalno mnogo, mnogo odmorniji nego, ne znam, da završim recimo svoj posao i da onda spavam, gledam film, pecam ili bilo što drugo radim. Sad postoje ljudi naravno koji nalaze svoj odmor u tome. Dakle, ja imam dosta koja koji idu pecaju, sad njih to zaista odmara, neki prati samo filmove, slušaju filmove, odnosno gledaju filmove, slušaju muziku i to im je dovoljno, ali eto, ja sam tako kažem, od malih nogu sam želeo razne stvari da radim, ali su me zaista interesovali, znači ne onako kao što svi prolaze. I nekako mi je, moram priznati sada, eto, pošto godine lete, pogotovo što je čovjek stari, svi ide brže, da mi je žao što u nekom periodu života čovjek to je definitivno istina ono što slušamo, nije bitnije od roditelja i uopšte što je u svetu poznato, čovjek do 40. 45. godine nešto stvara, nakon toga treba da uživa plodove toga što je radio i više nema vremena za neke stvari, tako da i ono što meni, moram priznam, lično smeta, nemam životnog vremena za sve. Znači sve što sam radio i što radim, želio bih da završim, međutim postoji mi jasno u određenom periodu da neću stići. Jednostavno biološki vek postoji šta god da bude i to ako svi živimo prosječno, neću stići kamo i tek niko ne garantuje da me neće biti možda za 3 dana. Tako da čovjek shvata i onda mora da početi da otpisuje neke stvari ili da pokuša da završi neku priču. I to je ono što meni ne smeta mi, nego jednostavno mi je žao što neke stvari neću dovršiti kao što sam mislio i šta mogu sve, ali dobro, u principu dosta je stvari bilo i do sada, kako da kažem, jednostavno čovjek mora da nekako da neke priče završava isto ko što čovjek postaje svestan, sada malo banalizujem stvari, ali ja sam, moram priznati, kupio jedan automobil, sam kupio sam na kredit i onda kad sam kupovao pre 16 godina i više, ja sam rekao, dobro, dobro je taj auto, kupit ću ja, ima vremena, a onda, pošto živim od plate, onda shvatite da sada ja teško ću moći kupim još jedan, jednostavno čovjek mora se pomiriti sa time. Ja sam kupio nov automobil i priča je kraj, vidjet ćemo polovni nešto kad sve pokoje, ali neki novi automobil je jako teško. Tako da to su isto neke stvari, ta neka konačnost koja u svakom slučaju dolazi kod svih nas i jednostavno nam i diktira život. Ali opet, sad da ne zvuči mnogo tužno i patetično, ima dosta životnog vremena, ali kažem, kad bih imao bar 2 života, i te kako bi mi bilo dobro. Ali ako se vi žalite da niste, koji ste toliko postigli, da ipak niste sve postigli, šta mi obični smrtnici da kažem? Pa dobro, nije, pa ja mislim su mi smrtnici, samo što ja možda pokušavam nešto malo više, to jest kao da živim 3 života ili 4, što nije normalno. Ali jednostavno mi je žao da neki taj život ugasim, zato što uvijek ima, u stvari, kako vam kažem, opet moram banalizujem, ali imate materijal za taj život. Da ga prođete dalje, prosto mi je žao da sad sve to nekako prođe pored vas, nestane ili ne ostane negdje zabeleženo. Ako možete, izvedete da ipak to pod navicama zabeležite. Ne mislim samo da zapišete ili da snimite ili ne znam,
ne kažete, nego može na više načina da ostane nešto pod navicama zabeleženo. Da. Malo pre ste rekli, ja sam tamo neki pisac i to zvuči vrlo skromno. Ja sam pročitala komentare na sajtu Laguninom, oni su fantastični, ne znam da li ste vi čitali. Nisam, ali ja sam u početku čitao i nisam u naviku da... To je toliko za vaš roman posljednji koji ste izdali prošle godine, Pun pansion, ja sam sa oduševljenjem. Koliko su ljudi onako i srdačno sve to napisali, retkost je prava. S druge strane, vi dobijate pohvali i stručne iz branše zapravo, ljudi koji su profesionalni pisci. To je jedna strana, a s druge strane isto tako čitam dosta pozitivnih komentara vaših bivših kolega sa studija, vaših kolega sad u Urgentnom centru. Kako ste uspeli zapravo i to da svi oni vas, da kažem, priznaju? Jer dešava se, on lekar, on je pisac. U stvari, među lekarima vi ste pisac, a među piscima vi ste lekar, verovatno. Da, pa dobro. Ali da se poštuju. To je uvijek takva pozicija. Kako vam kažem, naša sredina je takva. Inače, mogu reći i Balkan. U nekim drugim zemljama i razvijenim i kada ja sam bio dosta u inostranstvu, relativno na edukacijama iz medicine, naravno, u stvari u svim tim zemljama razvijenim, kada radite više stvari ili radite ih onako solidno, da ne kažem dobro, više vas cene. Znači, vas cene na zapadu i ako znate da se skijete, vi već imate kao osoba neku višu vrednost, kao, baš kao ličnost. Kod nas je naravno mi smo imamo dozu sujete kao i svi, međutim možda je to kod nas na Balkanu malo zastupljenije i onda ljudi šta god radite van vašeg posla ili vašeg života gledaju da vas degradiraju jer odmah gledaju da vas ne podoštavaju. Znači ne gledaju ako radite nešto drugo kako radite, nego samo on radi to, on radi svašta, ono, nema vremena za ovo, nema vremena za ne znam druge stvari, nego tako on. I onda gledaju da vas ponize na taj način, međutim me to zaista ne pogađa, kako on kaže, stojim iza svega što sam uradio. Na kraju krajeva, sve što radite, uključujući medicinu i te druge neke moje aktivnosti, to su sve stvari koje mogu da se valorizuju, da se izmere, pa znate kako možemo da izmerimo, pa lako dokažemo ako treba dokazivati, ali nije uopšte problem u tome. Što tiče pisanja, ja nisam pisac, ja sam davno 2006. godine, odnosno pete, zapisivao samo šta mi se dešava na poslu, moje doživljaje u ambulanti urgentnog centra, ali ne zato što se treba da piše, nego jednostavno tamo je bio tako i danas je, to je tako specifična sredina, prostorija, bukvalno soba, gde dolaze ljudi koji su bolesni ili nisu bolesni, svejedno, ali misle da jesu, potpuno nebitno, i koji potpuno razgovor je specifičan, dakle oni traže pomoć, vi ste tu i pružite pomoć, i tu se dešava sve i svašta, i razgovor, i to nije ništa uštogljeno, konvencionalno, to je sve potpuno slobodan razgovor, da, i vi pričate s nekim koji ga znate 100 godina i svađate se i ne svađate se kao da ste 1000 godina zajedno i to je taj zaista pravi život, real life, što bi rekli. I to je nešto što čovjek mora da doživi. Može već u čekolici da doživi jednog centra, kamo je tek unutra gde se dešava pregled ili već razgovor. I ja sam to zapisivao jer kad dobijete odmor i neki kratak od pola sata, samo malo da sednete, vi imate toliko izučenog adrenalina da ne možete da se odmorite. I onda sam ja tako sedeo, nisam znao šta ću, onda sam zapisivao šta mi se desilo. Igom slučaja, to sam eto, toga imam koliko hoćete materijala i onda su moji kolege, jedno mi je ostao rukopis na stolu tamo u lekarskoj sobi, jer sam otišao ujutru, zaboravio sam ponesem, pročitali su i onda su mi rekli da objavim to. Ja u početku nisam hteo, zato što sam mislio koga to zanima, šta se dešava, to je zanimljivo samo ljudima koji rade tu, međutim, tad sam se konsultovao sa Mirjanom Bobić Mojsilović, ona je... Školskom drugaricom. Nije, ona je stariji od mene, dobro. Ali je, naši roditelji su, njen pokojni otac i majka koja živa, oni su prijatelji mojih roditelja, tako da se znamo još kad smo bili mali, kad smo išli na letovanje, i onda sam se prekonsultovao sa njom i ona mi rekla kako hoću, ne mora da znači, pročitaj, ne mora da znači da neće snimati ljude i savjetujem me kom izdavaču da ponudim, pošto je tad bilo neki izdavača koji su bili više ovako marketički popularniji, ali je bilo neki izdavači koji su neko ozbiljniji. I onda je kada dam ozbiljnijem izdavaču, ne samo onim koji je u trendu trenutno, i oni misli da to ima takvu vrednost. Ja sam to uradio i izašao je 2006. godine, taj je bila izdavača kuća Filip Višnjić, koja je bila ozbiljna, posle je nažalost uništena i to je zaista ima odjeka ta prva knjiga. Tiraž je, mislim, preko 17.000 na kraju se završio, sad možda i više. I nekako posle toga ja nisam razmišljao o tom da pišem, da ja nisam pisac. Ono što je specifično za te moje knjige sada je što sam to ja. Znači, to nema, kako se ponašam, kako pričam, tako sam i napisao. Sve je istinito kako se dešavalo i eto,
možda bi ljudima koji su čitali bilo zanimljivo kad bi pričali sa mnom, pošto kako pišemo o svim tim stvarima, tako i pričamo o svemu što se dešava. Ove, nakon tri godine sam imao dosta pisama, ljudi su hteli da, da pišem dalje šta se dešava, i onda sam ja sebi razmišljao šta da radim, bilo je glupo da pišem opet o ambulanti urgentnog centra, ali sam onda rešio, pošto ljudi zanima taj ambijent urgentne službe, da onda napišem šta se dešava u, sobi intenzivne nege, koronarna jedinica, gde leže najteže bolesnici, gde takođe priča za sebe. Jeste vi sad tu sami sa 30 bolesnika koji su praktično umiru od srca, a oni ipak nisu stvari, oni su budni, pričaju, komuniciraju, smeju se, šale se, plaču, kukaju, sve jedno, a svi su kao u nekom amfiteatru i vi ste tu u sredini. I on se napisao taj drugi roman koji je izašao 2009. godine, Ne sviđa mi se ti bude prijatno, koji je izdao Prometej tada iz Novog Sada i koji je takođe imao ovaj odličan odik i o čitavcima. I onda je to došlo do sad, do trećeg Pun pasijan, gde je u stvari trilogija. Dakle, nalaze ta dva romana koja sam ja promenio od Ne budu isti, i treći roman koji nije objavljen, ali je objavljen praktično u tom u tom punom pasionu, to je šta se dešava u intenzivnoj, u stvari u sali za kateterizaciju, gde je naša invazivna dijagnostika, gde u stvari dolazite i tu se stavljaju stentovi, te veštačke proteze u krajnjem sudu, gde u stvari spašavate život, i onda i kad čitate tu knjigu i prolazite kroz ceo geti centar kardiologije, dakle od primljene ambulante, ako budete primljeni od intenzivne nege, i idete u salu da se lečite od srca, i svako ko pročita može da prođe kroz čitav urgentni centar. Naravno, sad ja sam ostao pri tome da je sam glavni junak dr. Mitrović, to jest ja, ostao isti stil pisanja, odnosno ja i ne umem drugačije da pišem nego tako kao što govorim, i tu ima dosta i sarkazma i humora i isti tih ozbiljnih priča. U jednom tom delu, trećem, praktično bolesnik koji gubi stalno svest pa se seći neke stvari, to je stvari moj autobiografski deo, odnosno ja sam to pisao sve što se dešava, to sam ja u stvari, šta se dešavalo u prošlosti sa tim pacijentom, tako da je to neka stvar da, gde vi prođete kroz bolnicu, a ljudi vole to čitaju, i uopšte pitanje zdravstva i medicine i bolnice samih je veoma zanimljivo za ljude, pogotovo oni koji nikad nisu bili. Jer svi mi znamo da jednog dana ćemo biti bolesni i možda doći do bolnice, i želimo da znamo kako to izgleda unutra, šta nas čeka, i ako nismo već bili, nije bitno zbog naše familije, sami mi to ne znamo. I ljudi mnogo vole da čitaju knjige, da gledaju filmove, serije o medicini, međutim, ako obratite pažnju, ima malo serije o medicini, imate sada te zapadne produkcije koje par njiko jesu dobre, ali ako obratite filmove, jako su retki oni pravi. Ne mislim na humorističke serije i filmove, na to ne mislim, toga ima, nego one kako jesu, zato što je, vi morate kada snimate seriju ili film, morate da snimite zaista kako jeste, dakle odnos mora da bude 1:1, jer gledalci ako malo primite neku nepravilnost, odmah odbacuju to, zato što ne žele da, žele da vidi kako jeste, plaše se neke improvizacije, tako da eto, to važi isto i za pisanje, i onda sam se ja trudio da ustoj pisao sam kako jeste, pošto nisam ništa menjao, i evo sad novi roman koji pišem, ja sam mislio da pređem malo na istorijske romane, imao sam neku drugu ideju, iskupljao građu 5 godina, međutim... Pričali ste mi međutim, hoću ipak da ostajem u domenu medicine, jer na kraju krajeva, ako već pišem nešto, pa moja prijatelja, to je ipak neka ekskluzivna stvar, jer mnogi knjižnici ne mogu da budu u bolnici, mogu li dođu da gledaju, ali ne mogu da dožive taj način kao neko ko radi to. I onda bih ostao u tom domenu medicine, odnosno, ovo će biti malo priča, sada se dešava istorijski 1960. godine, kada je Austro-Ugarska porobila Beograd, i priča se dešava danas u istoj sobi jednoj bolesničkoj, tako da je to, bit će malo istorijske priče o uopšte urgentnom centru i uopšte o bolnici na tom mestu, kada je naš zdravstveni sistem u pitanju, odnosno istorija našeg zdravstva, a bit će i opet istinite priča koja se desila, tako da vidjet ćemo kako će, možda će biti zanimljivo, možda neće, ali ostaće u istom stilu. I sad vi kao jedan profesor na medicinskom fakultetu, kao neko ko 25 godina i više radi na urgentnom centru, odnosno u urgentnom centru na vrlo ozbiljnoj i zahtevnoj poziciji, i neko ko je čitaniji od nekih ljudi koji su profesionalni pisci, školovali su se specijalno za to, kada izdajete svoj časopis o klasičnoj muzici, idete i dostavljate ga praktično kao kurir na ličnoj adresi. I to je toliko ličnosti u jednoj. Pa dobro, jeste, ali opet je to ta priča o nekom, znači kada promenite, da kažem, posao i ono što radite, vi se odmarate. Dakle, vi uzimate recimo časopis, prelamam časopis, i onda sam
prelamač dizajner. Onda nije bitno, šaljem račune, šaljem poštu pretplaticama, onda sam kao pošta, raznosim, ja se tako i obučem, sednem na moped i raznosim. I onda mi se dešavalo baš na Muzičkoj akademiji, tadašnji dekan, ja sam mu doneo časopis i on se zahvalio, onda sam posle došao, posle pola sata, ja sam zaboravio još neke primerke, on je rekao, ej, dečko, zamoli tvoje da mi pošalje još dva primerka, to sam bio potpuno ja, isto, uopšte nije registrao i nije mogao da veruje da se to dešava, tako da, ali ja ništa nisam rekao, sam se lepo osjećao, zato što u redu, ja sam sa raznosač i ja zaista uživam, sednem nam opet, stavim, pustim muziku sebi, vozim se, raznosim tamo dostavnice i sve i jako mi je lepo. Mislim, odmara me, na kraju krajeva i svaki posao donosi neke svoje izazove, ne mora bude nešto, ne znam, visokotehnološki posao ili neki fizički posao, svaki posao ima neku svoju lepotu. Tako da uopšte raditi to nije problem. A kad smo pričali o knjigama, mislim, samo sa digresija jedna, ja u principu, što sam imao naravno prigovori od knjižnika profesionalnih i cenih, da ja i kaže da ipak nisam knjižnik, bez obzira na to što sam objavio, jer nekako, kako vam kažem, mislim, danas je svako knjižnik, navodno, svako ko napiše neku knjigu, on je knjižnik. Ipak, knjiga postoje, određeni fakulteti, nije bitno određene struke, gde vi ipak učite kako se piše roman. Postoji struktura, postoje, ja sam to prvo spoznao kada sam pisao te prvi roman, onda je treba ta Cici Dinićeg tela da uradi sceniru, da bude pozorišna predstava. I onda sam imao kontakte sa njom, ona je pročitala i onda mi je sama zvala i rekla je, ovo je u redu, super je, ali pošto je to ambulanta, ljudi ulaze, izlaze, sva što se dešava i završava se noć. Od 8 uveče do 8 ujutru. Ona je rekla, to je lepo, ali za predstavu i za bilo šta, mora da postoji zaplet. Znači, mora nešto da se desi u nekom trenutku, nije bitno, fenomenalno, srećno, tragično, ali mora nešto da se desi što će malo prodrmati celu priču i posle može se nastavi. I to je neko pravilo koje postoji. Postoje ljudi koji to uče, koji znaju strukturu romana, nije samo stvar napisati. I onda reći da sam neko pisac koji sam napiše, prvi kaže za sebe da ja nisam pisac profesionalni. Dakle, postoje ipak profesionalni pisci koji zaista znaju, to je ipak zanat, ipak se i to uči. Postoje fakulteti gde se to uči, nije bitno i srednje škole. I nije sad, ja sam protiv toga da svako ko napiše nešto, on je pisac. Sad naravno, kad sam to rekao, i profesionalni knjižnici su mi rekli da to nije baš tako, da ipak se gleda i kako je to što je napisano, i rezultati toga, i nije sad samo da može svako da piše, slažu se naravno u tome da ipak treba znati neke zakonitosti, i sad eto ja učim u hodu, ali smatram da nije korektno reći. Da, ja imam tako zanimanje profesionalno da ne mogu kažem sada da je neko lekar iako nije učio medicinu zato što je to ipak nadalje kastro i to je opasno po život, tako da ja nemam tu neku branšu da imam takve probleme, ali sigurno nije prijatno da kao što se dešava recimo u Ministarstvu kulture da vas pozovu budete savjetnik, a recimo lekar ste ja prvi, da mi se sad u Ministarstvu zdravlja pojavi savjetnik arhitekta i beko čekajte stanite, pa na što to liči, mislim šta on zna o tome, a sad je neki savjetnik. Tako da jednostavno svako treba da bude u svojoj branši gde je profesionalno obučen za to, a ostalo ako ima talenat, dobro, ako postoje neke rezultate, on može da uđe u taj sistem i da bude član udruženja, različitih udruženja književnika i muzičar i sve to stoji, zato što ispunjava neke uslove koji se traže, ali nekako meni je prvo neprijatno da sad sa nekim zaista sjajnim književnicima, profesionalcima, da ne pričam samo o broju objavljenih romana i štiva i nagrada, da sad ja sam tu kao neki sa njima to u nekom istom košu, nije bitno možda na dnu, ali sve jedno nekako mi je ipak neprijatno. Tako da to je ipak neka zona koja... Imate odgovornost prema znanju zapravo. Pa znate, možemo tako da kažemo. Jednostavno, meni lično je neprijatno, sramote me tih ljudi. Znate kako, ipak u redu sad ja što možda sam napisao i pišem nešto što je zanimljivo čitaocima i književnicima, ipak da li sam ja književnik, mislim možda imam tu neki talenat i možda napišem, ali eto ipak sam sigurno lošiji od njih, koji radi to stalno, koji su posvećeni tome, kao što je na posao pa imam sve radno vreme i ostaje mi duže, pa onda opišem kao vremena, oni ustanu ujutru i to što ja posle radim i kao se odmaram, oni to rade od ujutru, ustanu i rade svoj posao, to mi je posao i sigurno ja moram njih više da cenim, ako ništa drugo uloženi i ovaj mentalni napor i njihov mentalni sklop za to i vreme koje potroše, ipak je to nešto što treba poštovati, ipak je to njihov primarni posao. S druge strane, iako vi kažete da ste na prvom mestu muzičar pa tek onda lekar,
vi se zapravo muzički, kada je pitanje muzika, formalno duže, mnogo duže. Da, kada bi to znali. Obrazujete. Tako sam počeo svoj prvi roman, da volim za sebe da kažem da sam muzičar koji se bavi medicinom iz hobija. Znači, verite mi, svako ko je mogao zlupotrebio to ko je želeo protiv mene, ovako, poslovno, a što se tiče novina, bilo je nekim novinama, mislim, prokomentarisano, ne negativno, nego ali onako, to su skrenuli pažnju. Ja sam to namjerno pisao i kad sam pisao, rekli su mi kolege i familija da obratim pažnju, je to neozbiljno, međutim, ja sam to i objasnio na početku romana, a i po meni to stoji. Što se tiče muzike, ja sam od drugog razreda osnovne škole sviram violinu, rok muziku se bavim od šestog razreda osnovne škole, ali sad već i profesionalno, tada sam stalno u tom svetu bio, ozbiljno, tako da mogu da kažem da se eto i muzikom bavim od svoje osme godine. Medicinom se bavim od trenutka kad sam upisao fakultet, dakle, sa koliko je to godina, sa 20 godina, 18, 19, koliko je tačno, ne sjećam se, jer tad se bavim medicinom i zato kažem da sam ja muzičar koji se medicinom bavi iz hobija i ako gledamo vremenski period, to je tako. E sad, naravno, to je opet Balkan, odmah se iskoče, sad medicina mora bude broj jedan, pa jeste, meni jeste, jer sama medicina je tako posao da nije samo problem završiti fakultet i raditi neki posao. Vi morate stalno čitati literaturu, da pratite šta se dešava medicina, kao i sve napreduje svakoga dana, da ne kažem svakoga minuta u posljednjih 15 godina kako tehnologija napreduje. Drugo, ja se bavim i naukom i ja sam profesor medicinskom fakultetu, dakle, moram da pišem i naučne radove, imate tačno standarde na fakultetu da bi napredovali, koliko morate radova da objavite u tom periodu od 4 godine, koliko morate u časopisima koji su ozbiljni svjetski časopisi, vi to morate da radite. Znači, to uopšte nije lak posao, da gledate pacijente, sakupite podatke, pravite kontrole, da ih lečite, tako da je daleko od toga da imate vremena za nešto drugo. I to je meni jeste primarni posao, ali eto, na uštrb svog slobodnog vremena, ja se bavim nekim drugim stvarima, ne spavam ili se ne šetam. Tako da, to, ali sam ja to svesno napisao, znajući će tako biti reakcija, međutim, nema veze. U principu, radi se o vremenskom periodu, a ne o sa nekom šta je u moju žiži interesovanja i šta mi je primarni posao. Interesantno mi je bilo, prošli put kada smo razgovarali, ste rekli kako ste sami otišli da se upišete u muzičku školu, pokušali ste, da, pravili ste plan. E pa sada isto u tom razgovoru ste rekli kako vi smatrate da roditelji bi ipak trebalo, pogotovo na prostorima gde mi živimo, da se ne meša, odnosno da imaju uticaja u izbor svoje dece. Da koliko su, rekli ste da ste i kao mali se za svašta zanimali i tako dalje, koliko su zapravo imali vaši roditelji uticaja na vas? Pa znate šta, ja sam imam stariju sestru Nadeždu koja je zaista bila, da kažem, vunderkind, ona je svirala klavir sa 4-4,5 godine, ali stvarno je svirala ozbiljno ono što čuje i moja tetka je kupila klavir, ona je svirala sa 5 godina i upisali su u muzičku školu roditelji, sve je to bilo kako treba, a meni su joj govorili, ja sam muškarac, divim da se igram, da idem napolje, igram futbol i ostalo, niko nije hteo ništa da uopšte da proba da li nešto znam. Sad kako sam bio mali, ja sam gledao što je sad ona bolja od mene, meni je bio zanimljiv klavir, mislim pravi pijanino koji nije bitno čemu služi, ali sad je ono dobro, to ja nemam ništa, apsolutno. I onda su u drugom razredu ostale škole, iz muzičke škole Mokranac, došli kod nas u školu da pitaju da li neko želi, mada smo svi bili mali, ja sam se prijavio. I to onda sam razmišljao, pošto je bio gudački odsek, ja se prijavio za violončelo, ja sam razmišljao, video sam da to ljudi sede i sviraju, pa bolje da sedim nego da stojim. Bilo je violončelo, violina i viola. I onda sam ja se prijavio za violončelo. Kad sam došao kući, ako roditelji moji su se prvo šlogirali, znadili su se, uopšte kod kud ja sad potpuno, opet je bila ista priča da se igram, da kakva muzika, kako bilo šta ostalo, a drugo, bili su šokirani, pošto i moja baka svirala violinu, i moj otac svirao violinu, onda imam tu poviču violinu, oni su rekli da bar idu da promene, da bude violina, ko će da nosi violončelo sada, u početku, dok me vode, međutim, i onda su me prebacili na violinu, odnosno sam se prebacio i tako je počelo, sad nije mi žao nijednog trenutka, zato što to je zaista, uopšte, sviranje bilo kog instrumenta i muzika, apsolutno vas oplemenjuje. Uvodio su neki potpuno drugačiji način razmišljanja, ne samo kada je muzika u pitanju, nego uopšte u bilo kojoj vrsti muzike, u tome kako muzika deluje na vas, na vašu psihu, da shvatite vrednost te muzike, da shvatite vrednost ritma, harmonije, instrumenta koji se koriste, nisu svi instrumenti isti, da li su sintetski, sintesajzeri, električne gitare, struja, da li su akustični, odnosno na prirodnim materijalima napravljeni, to sve utiče na naše uho, što sam takođe kasnije koristio kada je nauka u pitanju, i jednostavno vam približi, a drugo, jako je lepo kad nešto slušate, a znate što stoji iza toga.
da cenite i to koji je napisao tu muziku, da cenite i to koji je napisao reči te neke pesme, da cenite onoga koji je sve to kako sklopio, koji je ukrasio da vama i populaciji koja voli tu muziku sluša, da vam se svidi, nekome drugom se ne sviđa, zato postoji više muzičkih žanrova. Dakle, jedna potpuno nova dimenzija života koju kad ste mali niste svesni. I sad je tu zona roditelja. Ja sam prvi imao problema sa roditeljima, otac nikad nije hteo se meša kada je medicina u pitanju, prvi bi očajan kad sam upisao medicinu, prvo sestra pa ja, će bio očajan, a onda posle toga kada je došla specijalizacija, neće on se meša, da nego da kažem, on me naterao, trebao da se meša, mislim, ja volim kad je logo i sviđa mi se, međutim u praktičnom životu postoje neke druge grane koje su isto tako zanimljive. Meni nisu zanimljivi sada, pošto znam kardiologiju mnogo više nego, ali u tad kad sam opisivao, mogli su budi zanimljivije i mnogo bolje za kvalitet života. Međutim, on je to se meša, bolje da mi je rekao šta, da mi bar skrene pažnju, pošto ipak ima iskustvo kao neko koji je bio u medicini, koji je radio, tako da, evo, isto za muziku, mislim, lepo je da neko, zato i treba deci predočiti, to je stvar roditelja, sve. Jeste to danas problem što se tiče materijalnih sredstava, i dete treba svuda dati, da uči jezike i sport i muzika i šta god da, i gluma, sve što može, pa će dete i samo odabrati i vidjet će se da ima afinitet ili možda neće. Ali ako ga vi ne odvedete, šta dete zna, prvi, drugi, treći razred, nema pojma, ni šta je muzika, ni šta je, nažalost, dete se ponaša u tom trenutku kao da u čoporu, dakle ide sa svojim razredom, drugovima, i šta svi rade, to i on rade. Sad svi se upišu na košarku, svi idu na košarku, svi idu na ritmičku sportsku gimnastiku, sve devojčice idu tamo. Idu na glumu, jedna devojčica ide, svi hoće na glumu. Znači, ošte ne znam čemu se radi, nego samo idu da bi učestvovali. I onda je tu stvar roditelja da ako mogu nekako, najidealnije ako imaju uslove da decu svuda praktično plasiraju upute, a onda ako se nešto iskristališe da jednostavno nastave u tome, da ih guraju i podržavaju. Ja sam, recimo, morao da krenem gitaru, zato što u šestom razredu električnu gitaru od roditelja, zato što jednostavno to je bilo, moji roditelji su bili takvi da bitno je da učim i da eto bude dobar đak, i sad ja sam možda specifičan, svi su mi nekako specifični za sebe. Ja ne verujem mnogo u horoskopske znake, ali definitivno nešto tu postoji, odnosno definitivno ljudi koji su nekom znaku se slično ponašaju. Ja ne mogu da prihvatim da neko koji je rođen kad i ja ili 50 godina pre mene ili 50 godina posle da se isto ponaša, međutim tu nešto ima definitivno. Ja sam uvek slušao roditelje, to jest ono što mi kažu, ja uvek reagujem, neću prihvatim i svađam se, međutim nažalost to uvek ostane zacrtano u podsvesti i u svesti, i uvek, nažalost, kad imam nešto prelomim i da odlučim, i uvek prihvatim to što su oni rekli do određenih godina kad sam shvatio da, zato što sam uvek razmišljao, pa dobro, toliko imaju godina i živali su i žive, valjda znaju nešto bolje od mene u tom trenutku. Dok nisam shvatio u jednom trenutku svog života da to baš nije tako. To je da su oni živjeli ipak u nekom drugom periodu, nekim drugim uslovima, imaju drugačije iskustva i ne mogu baš da znaju sve. Ali tako kad ste mlađi, da kažem, osnovna srednja škola, pa i deo fakulteta, vi opet kad je neki problem, vratite se na roditelje, uvijek vam je to nešto, pomislite, pa valjda oni znaju, nisu odrasli na drvetu, valjda znaju bolje nešto od mene, i onda postupim. I tako kad sam bio mali, ja se sećam, još drugi razred osnovne škole, bila je uvijek priča, moram da učim, jer ako ne budem završio školu, neću imati šta da jedem i mogu da umrem, mislim, nisu rekli da umrem od gladi, ali neću imati da živim i da jedem. I to su rekli jedan put u nekoj priči, ja sam to zabeležio, tada sam do dana današnjeg imam stalno to, ako ne završim, ako ne radim, šta ću, kako ću, čega ću da živim. Jer i sad imam taj neki osjećaj straha jednog dana ako se razbolim i neko moj blizak, da li će biti u zdravstvu, nije bitno, kukova, da li će moći nešto da se radi, ako nemate nešto ušteđeno, ako se nesređate, nećete preživeti, koji te života nikakav, i vratno ću tako i dumam s tim nekim osjećajem, stavljam neke opasnosti života koje su ugrožile samo taj vitalnu zonu. Dakle, zdravlje, jelo i da imate eventualno krov na glavu da baš ne kisnete. To je bukvalno od te rečenice rodite koji su ko zna u kom kontekstu tad me i to rekli. Vratno sam hteo da idem da se igram dole, pošto smo živjeli iznad školskog dvorišta i sad ja vidim kad se okupi društvo igra fudbal, i onda da bih ostao da završi domaći zadatak, jer su u tom nekom kontekstu upotrebili u prolasku bukvalno, i mislim da tako je bilo. A meni se to urezalo do dana današnjeg, eto, rodite definitivno imaju uticaj, što i treba da bude, kad ste mali, a sad kako će neko na to reagovati, da će mu ostati neki, ne znam, savjet ili neki tu spomen iz djetinjstva ili neće, to je sad stvar svake osobe pojedinačno. A kako je, rekli ste da definitivno
postoji trag i da vi još uvek razmišljate na neki način o tome da, da je bojazan, ali istovremeno imali ste možda neke bolje prilike u životu da i obezbedite mnogo bolje svoju egzistenciju, bilo kroz medicinu, da negde u inostranstvu ostanete gde ste bili i na postdiplomskim studijama, znam da ste bili i u Rimu i u Americi, ili tako, ako se ne varam, a s druge strane i kroz muziku u kojoj ste jedno vreme zarađivali ovaj novac. Ipak ste ostali na ovom koloseku u kome ste sada. Pa znate kako, to je sad možda i usud neki, zato što eto, medicina je priča za sebe. Ja volim često da kažem, svako zanimanje je lepo za sebe i pogotovo ako neko voli zanimanje koje se bavi, nije bitno kako je došao njega, završio fakultet, kurseve, prirodno, potpuno nebitno, ako uživa u tome, to je najbitnije. Ja volim medicinu i medicina je specifično zanimanje. Dakle, kad radite, vi možete da popravljate auspuhe, da zidate mostove i sve je to lepo i i most, ajde, neće se srušiti, ako nije dobro može se popraviti i tako dalje, međutim ovo je posao gde jednostavno imate tu specifičnost da prčkate, kako ja kažem, da čačkate po čoveku. To je nešto što je specifično, znači jednostavno to nije stvar, to nije neki proizvod nas, ljudi, to nije neka, nije čak ni neka jeste prirodna. Proizvod nas, ljudi, zato. Jeste, da, ali u stvari je to proizvod, da kažem, više neke prirode i nečega što mi ne znamo šta je. Da li su vam zemaljci, Bog, šta god da je, neko je nešto se desilo. Da li su nas doneli, spustili, da li smo se razvili od Adama i Eve, šta god da je, nešto se desilo što ne možemo znamo, a u svakom slučaju smo neko ko je sada u ovom trenutku okosnica života na zemlji. Nije bitno, mi smo jedna vrsta koja je isplivala, odnosno životinje i biljke, razvila neki intelekt koji misle će se na kraju ubiti, i uništiti vrstu, ali nema veze, to će vreme pokazati. U svakom slučaju se razlikujemo i eto, otišli smo u toj zoni lečenja, odnosno produžimo životni vek i da poboljšamo kvalitet života pojedinca ako ne produžimo životni vek. Tako da je to nešto specifično da vi, nije bitno, mehanički, fizički ili lekovima nešto u čoveku menjate na bolje, nekad i na lošije, ali to tek na kraju, ne znate, u početku. To je nešto što, kad dođete u kontakt s time, da krivo se opčini, onako vas potpuno hipnotiše ili ne. Ili je to neki kulog za vas i onda odrađujete, jer ja isto moram da kažem da je medicina vrsta umetnosti i isto se kolege ljute za to, jer ja kažem i stojim iza toga da svaku medicinu može završiti, svako. Treba biti samo da upiše, kad je upiše i ako nema memoriju, ako ne shvata o čemu se radi, pošto je to nešto što se povezuje, nije samo učenje na pamet, može se jedne naučiti na pamet, reprodukovat će možda za šesticu, ne za desetku i proći će, studirat će možda 10 godina, 15, sve jedno će završiti ako hoće. Ali isto kao u slikarstvu ili u muzici, vi imate akademiju likovnu ili muzičku završi, nije bitno, 10, 50 ljudi, 100 godišnje i jedna godina, druga, treća, broj se poveća, ali vi imate jednog solistu i dvoje solista koji isplivaju vremenom. Imate jednog i dva slikara koji su zaista vrhunski i koji su dobri u odnosu na čitavu populaciju koja jeste završena, ima papir, završili su oni sve to. Tako isto i u medicini. Mi svi dobijemo papir i imamo licencu da radimo, ali imate ljude koji jednostavno imaju neko treće čulo. I za pacijenta kad dođe, kako otvori usta da vide šta mu je možda, ako nešto složenije, da nanjuši što pre o čemu se radi, da jednostavno tako povezuje sve što zna, ima, kažem, treće čuo svejedno i dođe brže do dijagnoze i do pravog lečenja. A imate lekare koji pacijent dođe, on ga sasluša sve, onda krene redom, sve, islika ga, podi krv, sve što može, što bi rekao narod udri, on to stavi na sto, vidi onako šta zna, otvori sad Google i ostalo knjige koje imamo, pre otvori knjigu, pogleda i tako zaključi nešto leči, pa on se ispostavi da baš i nije tako, pa jednostavno i tu postoji ta neka prirodna predispozicija za to neko medicinsko razmišljanje. Tako da kažem, medicina je deo umetnosti i nešto što se meni sviđa. Sada sam ja u medicini umetnik ili mehaničar, što bi rekli, to će vreme pokazati takođe, ali ja lično uživam u tome. Tako da, bez obzira, eto, bio sam u savršavanju, mogu sam ostaviti u Americi, pa se vratio, se nadao će ovde biti bolje. To je bilo 94. godina, tako relativno davno. Ja to bih ostao sada, da sam ponovno prilice, sam mlađi. Bio sam u savršavanju iz urgentne medicine u Rimu, vjerojatno bih i tamo ostao da je sad neko drugo, da me sad neko pita. Sada malo, kako vam kažem, i gde god dolete vi krećete iz početka, koliko god imate papirološki neku prednost i sa godinama čovjek jednostavno da li ima to neku svrhu, kao što sam rekao, život je kratak i sad nešto počinjati da sam 20 godina mlađi ne bih razmišljao. Ovako u principu
Ove, i ovde možete da učestvujete, probate da poboljšate, bar kada je medicina u pitanju. Svi će odmah skočiti na politiku i ostalo, ne bih pričao o tome, možemo o tome pričamo koliko hoćemo drugom prilikom, ali u principu ja lično, moj pogled je da je, mi smo svi ovde stanovnici ovog područja i nije bitno šta god da radimo, politika i sve to što, nažalost, naš život vodi je naš servis. Dakle, naš servis koji nam služi da imamo čiste ulice, da imamo snabdevenost vode, hrana, da imamo, ne znam, i politika, znači izvoz, uvoz poljoprivrednih proizvoda, naših proizvoda, dakle, to je servis koji mi biramo i ono što kod nas ne valja u životu, što je bilo i ranije godina i decenija, da mi svi naše servise stavljamo ispred sebe kao da su nam neki on sam svevišnji, a ne naš servis koji mi biramo i koji nama služi, jednostavno. Tako da mislim da to treba promeniti u našoj svesti svi i da radimo to što radimo što bolje možemo i da onda ti naši servisi, te naše proizvode pod nalicama plasiraju što bolje. Tako da uopšte, isto da važi za medicinu, mislim da mogu da eto, još uvek dam neki doprinos da se to kod nas poboljša i kvalitet lečenja i odnos prema pacijentima i sve što već medicina i primjena novih tehnologija, da jednostavno ove ljude koji žive ovde, neću kažem Srbe, nego svi koji žive na ovoj teritoriji, da su u Srbiji u većini to ili nisu, to je nebitno, znači u ovoj zemlji koja je u granicama kakva jeste, da ta populacija može što bolje, što zdravije da živi, pre svega da ne bude bolestna, ako već bolestna, da taj kvalitet života u bolesti bude što bolje. I to je pod jedan, jer sve što doživljamo zadnjih godina, vidimo koliko je život relativna stvar i nema nas za 24 sata i sve pada u vodu. Baš taj urgentni centar o kojem pričam, gde sam proveo ceo radni vek, još uvijek radim tamo, tu čovjek najbolje vidi. Dakle, vama dolaze pacijente koji su životno ugroženi, neki i umru, neki ostalo živi, vidite osobu, nije bito da je muška, ženska, koliko ima godina, pogotovo kad su mlađe osobe. Vi vidite, toj osobi staje ceo život. Znači, ceo život, sve to što su oni do tada jurili za novcem, za slavom, za ne znam čime, prestaje. U tom trenutku samo da će ostati živi, neće. I ti ljudi zaista kad provode vreme u bolnici, oni sami to shvate. Mislim, njima dolazi familije, prijatelji, se oni sami shvate koliko je ta neka junjava relativna stvar. Jer čovjek treba bude svestan toga, ne treba da bude pasivan, da bude u nekoj depresiji, samo sedi i sad čeka da mu se završi život, mora da nešto juri i da radi jednostavno zašto živimo. To je sad već ulazim u domen filozofije, zašto živim ako bih sedeli, jer mi ako pogledamo ljude i uopšte život, mi se sve to ispada potpuno izlišno. Znači mi se rađamo i sigurno umiremo, pa šta mi radimo? Sad mi kao tu nešto učimo, idemo, radimo, slikamo se na televiziji, u medijima, vodimo neku politiku, zidamo neke zgrade, zašto kad umiramo i tako, mislim čemu sve to, onda možemo sedimo da neko obezbedimo da jedemo i da čekamo da umremo. Tako da čovjek mora nešto da radi, to nema razgovora, ali ljudi shvate koliko je to, svi mi u savremenom životu, toliko odemo u tu neku krajnost, to nekog ludila, junjava za razne stvari, nije bitno kolima, letovanjima, oblačenju, kućama, stanovima, šta god da je, nebitno je. Nažalost, u današnje doba se sve spodi na materijalne vrednosti. Činjenica je da je potrebno imati neku materijalnu potporu za život, ali retki su ljudi, ja imam samo jednog od mojih kuma od koga sam čuo u životu da je rekao, ja sam zadovoljan. Ja sam srećan čovjek, imam sve, imam krov nad glavom, imam auto, neki povod od oca, imam posao, i dobro, ima čeku i sve sad to je u redu, nego rekao, ja imam sve. U principu što treba... Da li ste vi zadovoljni? Yes, ja sam zadovoljan. Pa eto, čuli ste još jednog čoveka. Pa dobro, ja ne mogu sam sebi kažem, jer, pa znate kako je mene nekako povuče, hoće ovo, hoće ono, ali onda čovek kad stane, kaže, čekaj, mislim, stani, imam da ne kisnem, mogu da jedem, imam da se prevezem, sad to isticanje kola, automobila, to je samo tekovina savremenog društva, zato što mi često smo imali problema, recimo u krugu bolnice da se parkiramo i onda se ljudi bune, vi dođete na vreme na posao 15 minuta ranije, ne možete sad vremena da uđete unutra, nemate da se parkirate, ljudi ono, su mrzlo i nezadovoljni, onda naravno stare kolege kažu, pa dobro, radimo cenom, pa dođite u 5, bit će mesta. Pa znate kako, možemo i dođemo i 8 uveče, pa čekamo jutro, bit će mesta, ali nije to suština života. Suština života je da bude nešto prilagođeno savremenom društvu. Tako da isto je i ova priča, dakle čovjek ima eto auto koji je nužno zlo ili dobro u ovom trenutku, može da jede, ima porodicu ili ako nema, nije bitno, uvijek postoji potencijal, nisu bitne godine i šta dalje, sve ostaje neka nadogradnja, nešto što po meni čak više dolazi iz neke
neke histerije i dosade. Kad čovjek ima i da se obuči da jede, on sad kreće, hoće da kupi još više stvari da se obuče, hoće modernije, pa onda prelazi u fibreni ili ne ako ima sredstva. Ima kola koje funkcioniš u redu na nekom raznom periodu ih menja zbog kvarova ili ne, ili da popravi sve, ali onda gleda da li može nešto drugo. To je neka stvar dosade i dobro, to u ljudskoj prirodi, kao što vojde stalno istražuje nešto novo, voli tako neke stvari, čini se da vam dosadi, mislim, možete nositi trika puta godinu dana, dve i tri, ali opet želite neku promjenu. Je promjena, u principu je promjena nešto što poboljšava psihu, to je pokazano u psihijatriji, pa čak i ljudi kažu kad ste u depresiji nekoj zbog opšte neke situacije, promenite samo namještaj, raspored namještaj u sobi pa će vam biti bolje. Dakle, samo vizualna promjena je već bolja, iako ni ništa tu kvalitativno i kvantitativno promjenjeno. Samo vizualizacija. Šta vi menjate prostora kada je vama loše, ne mogu da kažem da... Pa ne menjam ništa, eto ja ulazim u te zone pisanja, sviranja i ostalo, gde jednostavno utonem u to i zaista uživam u tome i tako uspevam da se nekako izvučim iz te neke, ajde kažem depresije, nešto, ipak imate uvijek problema u životu i samo, u samom životu vašem i na poslu i u svim tim zonama i onda uspevam tako da jednostavno se isključim, kažem dobro, sad ću da pišem nešto i da i onda određeni period to radim, nije bitno, pola sata, sat, tri, pet i onda već posle toga bude bolje. Ali naravno i sama promjena rasporeda nije tako loša, pa makar promenili položaj stoja iz jednog ćoška u drugi, tako nešto ako možete. Posao lekara i generalno bilo kog medicinskog radnika je da opisam prilike da nemaju pravo na grešku, a suštinski greške su sastavni deo tog posla, nažalost. Kako ste naučili da, da kažete ok, ja ću dati sve od sebe da to ima najbolji mogući ishod, ali da, desit će se greška, da budete neki način možda hrabri. Kako znate to vi kako, to je opet stvar, mislim, greške. Ja sad, svi će reći da lekari ne greše, ja kažem da ne greše i naravno opet će mnogi vaši slušalci skočiti to, jer oni znaju desio se ovo, desio se ono. Vi, kada završite medicinu i specijalizaciju, se edukujete kako šta da radite. Imate tačno propisano kad šta prema određenim simptomima, dijagnostičkim metodama, šta primenjujete. Dakle, vi ništa sami ne izmišljate. Pogotovo u zadnjih 20 godina postoje ti neki vodiči. Neke zemlje su imali i ranije. Vi morate, pogotovo tamo u zemlju kojima je kapitalizam bio na vlasti, vi imate kao mali telefonski imenik je bio nekad, bukvalno sa A, B, C, D, kao što smo nekad imali da upisujemo brojeve, i oni imaju koja je bolest, šta je ima, on otvori i tu ima tačno 1, 2, 3, 4 šta daje, ne zato što se neko želi da poboljša kvalitet, nego tamo su odmah čim nešto ne valja, tamo familija odmah tuži automatski zbog lekarske greške, ne bi dobila neki novac. I to je tako i onda su oni napravili kompletan kod po medicinskim pravilima kako treba da se šta daje i onda može svako vas tuži, vi izlite ono kako jeste i priča je kraj. Nažalost, to je, i na sreću, to je sada postao standard. Dakle, iz tih nekih početnih više ekonomskih razloga se razvile su se neke preporuke medicinske guidelinesi koji su isti u Evropi, uglavnom Evropa i Amerika predvode to, odnosno to su konsenzusi prema svim naučnim studijama, iskustvima, kartotekama koje postoje, nalazi se tačno šta se kad, kako radi za svaku bolest. Nije bitno i kardiologije i druge bolesti i mi smo u tom sistemu, odnosno ceo svet i tačno, imamo tačno šta kad, kako dajem i lečimo. Činjenica je da vi morate, znači to je isključivo ljudski faktor, vi morate imati iskustvo. Nije bitno, vi iz jedne familije leka imate 3-4 leka, jedan je uvijek malo jači, jedan je slabiji. Sad vaše iskustvo je za to da vi procenite nekom pacijentu da ćete dati malo jači diuretik za mokrenje ili malo slabiji i kog stepena sad tu ta dolazi, ta neka zona te neke umetnosti, znači vaše kreativnosti, da vi osjetite pacijenta, da vidite, date mu lek, gledate ga, on je tu, pratite, smanjite i ostalo. Međutim, što god da radite u toj zoni kreativnosti, znači ne samo ovoj koja je fiksna, nego kreativnosti, vi ne pravite grešku. Znači vi ne možete. Ono što će možda vaše slučaje biti smešno, čovjek se teško ubija, jako teško. Čak i onaj koji je zaista težak bolesnik, vi ne možete napraviti toliko grešku da ga vi ubijete vašim lekom ili potezom. To je praktično nemoguće. Ono što jeste zabuna, ja gledam kod nas, znači kardiologija, intenzivna kardiološka nega, kojom jedinice doze najteži umrići bolesnici, znači svi dođu i sad 90% familije i pratioca kad dovede pacijenta, oni misle kad on uđe tu, da je to, da on je on živ, da je on redno. Niko neće setiti u kakvom stanju bio. Niko i ne zna u kakvom stanju. I oni ne znaju da vi kad imate, nažalost, mi koji radimo na tom mestu, kako se pojavi pacijent na vratima, kad ga vidimo, kad ga uvezu na kolicima i nosima, mi znamo sa tačnošću 90% šta će biti s njime. Da li ima neku prognozu ili nema, znamo, možemo odmah da kažemo zaista 90% tačnosti, mi možemo kažemo ovom familiju, znate šta, od vašeg oca, brata, prijatelja, nema ništa, budimo realni,
čuda su moguće, medicina nekad, opet kažem, ljudski organizam je jako složen, nekad kad je neko po svim parametrima praktično ne može preživi, on preživi. A nekad neko kome po svim parametrima nije ništa, blagi infarkt i nešto, on umre. Dakle, nažalost, tako je priroda ljudskog organizma. Mi ne znamo nikada, jer i naš organizam je, kako god se teško ubija čovek, postoji ti neki procesi u telu gde je kao domino, izvučete nešto malo i ceo organizam se sklopi kao kula od karata. Tako da koliko god je složen i težak da ga izvedete iz sistema, da ga ubijete, to je koje je i može da se izvede samo sebe. Tako da je to jako, jako igra. Ali kažem, familije i ljudi obično pričaju, očekuju čudo, što je naravno opet prirodno. Vi želite, vi dolazite neka vrata gde ulazi vaš neki blizak i dragi, vi očekujete spas, zato ste došli. Niste došli da ga eto ubacite, pa šta bude biće. Retki su takvi ljudi koji su svesni. I onda naravno kad se desi nešto, onda ispadne da je uvek je lekarska greška, uvek se traži da je neko nešto pogrešio. A kažem, teoretski vi ne možete, pa i praktično i ne možete pogrešiti. I mislim, niko se ne upušta da radi ako ne zna nešto. Mi imamo isto, i ne samo u nastavi, nego ovako i kad dođete, ako niste u nastavi, sve neko nije u nastavi, imate kao i u svakom poslu. Neko se zaposli, ima papire, ne radi on nikada sam. On određeni broj meseci, godina, ide uz nekoga, uči, tek onda kad se ceo kolektiv složi da on može da radi sam, nije bitno što on ima i diplomu i pečat, nije bitno. Kad se mi složimo da on može da radi sam, tek onda puštamo, pa ga puštamo u smene gde je najmanji broj bolesnika, gde su naši bolesnici, jednostavno to je ono što kažu škola, ne znam, interne klinike, škola, kliničkog centra, odnosno kardiologije, škola, ova škola, ona. Pod tom školom se podrazumeva to kako je taj neki čovjek koji tu radi obučen. Obuka nije samo učenje i papirologija, nego i to neko iskustvo gde vi nekako tog nekog mlađeg kolegu i koleginicu oblikujete. I to postoji svuda. Tako da, ali dobro, znate kako, kad doživite stres, kad neko blizak umre, vi uvek tražite neku, pogotovo ako se nešto desilo u poslije vreme. Da, svi su krivi, samo nije kriva ta osoba koja se nije čuvala kada je trebalo i ne znam, vi koji ga niste opominjali, jer eto, preventiva za 15-20 godina stvarno kod nas je malo, ta priča o prevenciji bolesti ipak je češće nego što je bila nekada i sve to što govorimo, smanjiti kilažu, ja sam prvi koji sam gojazan, u posljednje vreme sam smanjio kilažu, ali iz drugih razloga, da kažem bolesti, odnosno korone, pušenje, lečiti šećer, pritisak, to se stalno govori, ljudi to ne rade. Neće. Beže od lečeva šećer, imate tablete, pa insulin ako treba od toga beže, nisu svesni što šećer radi organizmu. Znači ubija. I srce i sve ostale organe. Pušenje isto, hipertenzija, povišen krvni pritisak, katastrofa ako ga ne lečite. To pravi takve promene od nekog aktivne smrti, tipa da se šlogirate, znači na licu mesta ili pukne krvni sud, srca veliki, gde ako ne lečite na 100 za 5 minuta, što nekada nemoguće, vi ste mrtvi, do nekih degenerativnih promena koje posle u starijem životnom dobi, a ta starija životna doba je već od 55 godina. Znači nije starija životna doba samo 75, 80, pa onda nema veze. Ljudi nisu svesni toga, onda kad dođe od toga, onda je ta priča, ta neka jojo efekt, što bi rekli. Sad niko nije kriv, sad su svi krivi tu i to lokalno u tom trenutku, a neko koji je ceo život se gojio, jeo, jeste, koji je podložan gojenju, to je jako teško. Ali treba se kontrolisati, pogotovo kako prilazite starim godinama, ipak nekako malo posetiti pažnju sebi, ići kod nutricioniste, kod lekara iz higijene, smanjiti pušenje, izbaciti, nekako, mi se svi osjećamo zdravo. Ja se preosjećam mentalno kada razmišljam i ostalo kao da imam 15 godina. I isto se osjećam sada mentalno, ali moj organizam nije isti sada. I onda pre 30 godina, 40, nije isti. Jednostavno imate zamor materijala, starimo, gase se neke funkcije, gubi se tečnost, ti elektroliti, mi smo na bazi struje sa elektrolitima, funkcionišno, to sve se usporava, imamo nedostatak, pijemo mi vitamine, nadoknade, pijemo cijeđene soko, sve je to lepo, ali organizam nema tu moć više da to povlači i sve što je višak, što ne može povući, izbacujemo, znači kroz stolicu, nije, ne možemo, znači ne postoji eliksir mladosti, eliksir mladosti se stolicima traže, tako i nastala stara medicina, jer prvo su čovjek je uvek želao da vidi kako može večno živi. Tako su nastajali alhemičari koji su pokušali nađu eliksir mladosti i postojala je vera koja je bila protiv alhemičara i na kraju su ti alhemičari prelazili upravo u farmaceute, a nakon toga i u lekare i tako iz alhemije i nastalo, ali osnova alhemije je večan život. I dan danas ljudi pokušavaju i imate transplantaciju organa i ono što mi kao ne dozvoljamo klonove, ja sad ovo je moj lično mišljenje, vjerojatno postoji kloniranje, vi ako ste imali ovcu koja je klonirana u Britaniji, znači tehnološki može se izvede.
ne isključujem mogućnost nekih ultra bogatih ljudi da mogu to sebi da urede i sve, ne isključujem, mislim da se ovo ne bude teorije zavere, ali je teoretski moguće. Mislim, to se ne dozvoljava zato što ako bi mogli da se kloniramo i da živimo, svet je prenaseljen sada. Ako i veštački naseljavate zemlju u kuglu, nećemo imati ni da jedemo, ni da pijemo vodu i treba ostaviti prirodi koja to reguliše kako je regulisala stotinama hiljada godina. Tako da je to sve nešto što je neka zona, ali u svakom slučaju jednostavno medicina je napredovala i sad optuživati nekoga, medicina nikad nije bila na višem nivou. Ni tehnološki, ni stručno, ni kada su znali u pitanju, ali opet nije nešto što je sve moguće. Ne može, neke bolesti izleči zaista uspešno, neke ne može. I trebamo to prihvatimo, ne da krivimo lekare, nisi najviše kriviti lekara i to je neka po meni linija manjeg otpora i u redu je. Neka bude tako, mislim, nije. I kako kažem, ljudi kažu tužiću, pa onda to država štiti, ne znam, društvo štiti. Nije, znate kako vi ovdje tamo imate te tužioci, istražitelje i veštaki koji su itekako strogi i koji itekako lekari su, pogotovo u državnoj službi, u teškom, da kažem, procepu. Vi nemate kapacitete, a onda kada dođe od tužbe, otvara se akti koji su 100 godina gde vi imate propisano krevet, metraža oko kreveta i ostalo što je postoji 50 godina posljednji kod nas i onda u tom trenutku vi odgovarate za to. Mi više idemo na sud zbog toga što kada se neko tuži zbog pacijenta i odgovaramo i dobijemo disciplinske mere, ne zbog lečenja pacijenta, nego zato što zašto je pacijent bio na nosilu, recimo pitanje. A mi imamo kapacitet 25, odnosno 30 kreveta, imamo 50 bolesnika, svi leže na krevetu, kada dolaze ljudi koji umiru, vi ne možete ga, kažete ja nemam krevet, izvolite napolje, nego stavite na nosile, leži, čim se oslobodi krevet, prebaci se. E onda familija se buni, zašto je on na krevetu, nanosi on je krevetu, vi kažete pa nema mesta, i sad kad odete ta pravna strana, to je crno-belo. Oni kažu dobro, i sad mi kažemo tamo, znate šta, ali po zakonu ja ne smijem da vratim pacijenta, da ako umre zato što je bio kreveta, ja odgovaram. A ovako, bolje da bude i na klupju ispred, nisi negdje dobije lekove od koje će ostati živ, nego, i onda vam kažu tamo, kažu pa to je sve lepo, mi shvatamo, ali tako piše i onda vi dobijete disciplinsku meru. I ostalo što je ponižavajuće, ne zato što ste lekar, nego to je jednostavno neka stvar koja degradira, mislim, to tako, osobu kao osobu, i da nije lekar, i da je bilo što. Ali dobro, to je sad ta igra. Zato je, kažem, kao su stalno nivice žileta i hodaju na koncu. Svakog trenutka kad uđete, ja svakog, i moj kolega kad uđem u bolnicu, ja sam stalno nivice žileta. Stalno. Ako gledate i što se tiče uslova rada i pacijenata, koji čini pacijenata i svega, zato što jednostavno, mi smo ipak neko društvo u tranziciji za 20-30 godina, a to u tranziciji znači u nekoj novoj organizaciji koja kod nas dugo traje i koji god ona napravio se poboljšava vremenom, to ipak ide sporo. Tako da i ljudi trebaju, ja često pratim, pogotovo kažem kada mi počnu, pa šta je ovo, pa ja ih samo pitam gde ste živi poslednjih 20 godina, od 88. godine 7. I mislim, ako su živi gde i ja ne znam, mislim, mogli su da se informišu, kogod su neinformisani, da ih ne zanima, kroz praktično 30-ešto godina su mogli da načuju, da baš nemamo uslove kao da smo, ne znam, u Houstonu ili negde tamo gde zaista se ogroman novac i po zdravstvu. Pogledajte, Amerika koja ima, možete misliti koliko ona ima budžet, ona 30% svog budžeta daje za nauku, za medicinsku nauku, za razvoj, možete misliti koji je to novac. I onda je lako njima da imaju uslove i oni pokupe sve svetski stručnjake i plati i dovedu da rade. I onda naravno i kod njih možete očekujete uslove, jer se to i naplaćuje da bi oni to mogli da imaju kod nas. Ja sam ipak pristalica tog nekog socijalizma kad je zdravstvo u pitanju, dok god se neko društvo ne razvije toliko da im možete platiti. Ali objektivno gledajući i ono što se knjiži kod nas, znači vi imate kad neko dođe u bolnicu, on jako je to plaćeno socijalno, vi imate, to se sve knjiži, znači imate i u geto centru pregled ambulanti koliko je lekara, specijalisti, imate koliko je bolnički krevet, u intenzivnoj nezi, u polintenzivnoj nezi, koliko se potroši lekova, sve imate cenovnik. I vi kad taj cenovnik koji su cene potpuno nerealne, kad je tržište u pitanju, ne možete ništa da obnovite, to kada bi se trebalo svako platiti kad izlazi, niko ne bi imao da plati. I sad to ljudi jednostavno ne znaju, oni sad očekuju neki svetski standard, a i ovo što imamo je jedva da može se obezbedi i treba budemo srećni što je tako, jer jednog dana će se desiti. Neće se prelom, moguće se desiti. Nije bitno, da ćemo ući Evropsku uniju koja to zahteva. Ako i ne uđemo, država neće moći, društvo može ako se dogovorimo, kao što radi
Švedska koja ima socijalno kao nekada u doba Tita i stare Jugoslavije gdje je mogao sve, oni imaju, ali to je dogovor države, da će naroda i jedne grupacije koje živi zajedno, da tako bude. I samo ako se tako dogovorimo, mi ćemo moći da imamo kvalitetno zdravstvo, tako to bezbrižno, bez obzira šta će ovdje biti, kapitalizam, komunizam, šta god da je, ako se mi kao jedna polica dogovorimo kako ćemo i da se ne bunimo kad se uzima za zdravstvo, moćemo tako da živimo. Ali ovako, zaista verujte, znači svaka osoba prosečna koja ima posao, neko ko nema, ima malu platu, one, mislim, ljudi nisu svjesni toga. Oni da plati ono što, nikakve ljudske resurse, ništa, samo ono što se potroši materijal na njih, pa ne bi mogli da plate uopšte celu platu godišnju, da li ne bi mogli. Tako da, ali u redu, uzima se socijalno od zdravstvene knjižice i u redu je svako dobije i treba da dobije ono što ipak se uzima stalno. Tako da, ja kažem, ja često puta se iznenadim reakcijom ljudi, pogotovo neki stariji koji dođu pa se bune, koji zaista znaju kako je bilo nekada i šta smo prošli. Ajde, mlađi ljudi nisu pratili i nema veze, mislim. Tako da, postoji tu malo više napad van zdravstva, odnosno van medicine, kada su pitanje lekara u pitanju, odnosno greška kao u pitanju, ali dobro, jednostavno, ja to eto prihvatam, na kraju kraju neko mora da bude kriv, pa najviše bude lekar koji je na kraju kraju bio za nju u kontaktu sa nekom osobom od kad je ušla u tu intenzivnu negu i od kad praktično nije u domenu nekog leča i kontrole familije, prijatelja, muža, žene, u redu je. Neko mora da bude u tom nekom lancu kriv ako ima krivaca. Ovim pitanjem ću ovaj deo medicine završiti, odnosno razgovor o medicini. Pao sam u transu. Odvirnula vas je pitanje i tema. Šta ste vi kao čovjek naučili u posljednjih 2 godine od kada vlada pandemija? Dosta ste i angažovani i prenapregnuti, to smo vrlo često prilike čuli i ostalo. Šta ste vi kao osoba? Koja je vaša najveća lekcija i šta je ono što je trebalo da zaboravite i ponovo naučite? Pa znate kako, igram slučaje pored toga što bi je i dosta ljudi umrlo na rukama od COVID-a, iako je urgentni centar nije COVID ustanova, ali se desi na neko dođe i bude tu sa COVID-om i da umre, pa onda vidite koliko je zaista taj virus ubija, koliko je opasan, bez obzira na sve priče koje postoje. Ono što sam ja lično izvukao pored svih zaštita koje maske imamo i sve od početka, je to što sam ja sam se razbolio od COVID-a, jedno sam ostao živ, bio sam u bolnici i onda jednostavno shvatite nije sad bitan COVID kao COVID, nego sam bio prvi put u situaciji da ležim u bolnici i tako, mislim, sedim, ne mogu ni do kupatila dodati, nemam snage i dobijete vi te boce, slabije dišete, sve to stoji, a onda shvatite prvi put u stvari, shvatite sami sebi postavite pitanje za to, znači to je sad kraj života, mislim, sad ja mogu durem svakog trenutka bez problema za 5 minuta i bio sam bukvalno na ivici i sad onda razmišljate, to je to, kraj života, sve, ista ta priča, sve što sam radio, snimao, skakao, pisao, lečio, dežurao, sve to, ja sam nešto imao neki cilj, svesno, podsvesno, trenutno i ne, shvatio je to sve potpuno bez veze, sve gubi svaku svrhu i ne znam što imam kolekciju ploče, diskova, 12.000, što užem u tome slušam i to je to potpuno je bezvredno i nema nikakvu svrhu. I shvatite da relativno u nekim godinama kad ne očekujete to, da je to jednostavno kraj života može bude svaku minuta. Ne mora, ali može. I u tom trenutku su veće šanse da bude. I onda se zapitate da li to... Shvatite, u stvari pogledate pod navicama, zvuči patetično, ali istini smrti u oči. I tek onda shvatite, ako prođete, pa ipak pobrinete malo, koliko su mnoge stvari koje se mi... o kojih se mi nerviramo, jurimo i sve koliko su zaista smešne i potpuno nebitne i onda shvatite da je bitno čuvati samo zdravlje, a to ono što sam i naše babe i dede i prababe govorile, da je zdravlje bitno, sve ostalo dođe, prođe, možete da uradite, ne morate da uradite, nije tragedija ako ne uradite, neće pasti ovaj plafon na glavu, ali zdravlje pod jedan, sve ostalo ćete uraditi, nećete uraditi. Bitno je samo da sve što radite u životu da imate, da nemate grižu savesti. Dakle, da uradite maksimalno, optimalno koliko možete i mislite da treba i da, što kažu, možete spavati mirnim snom. Kad legnete vas ništa, da vas ne grize savest. A sve ostalo, ako niste uspjeli, ste uspjeli ili ćete uraditi ili nećete, nije toliko bitno. Bitno je samo zdravlje. Čovjek treba se okrenuti sebi i tom nekom. Nije bitno od ishrane, od stila života, spavanja na kraju krajeva. Mi stalno pričamo, san noću je nezamenljiv. Dakle, kao je medicinski, ako se opet osvrnemo, vi imate lučenje određenih enzima koji se samo u određenom periodu luče, negde od ponoći do 2-3 sata noću, koji su jako bitni za regeneraciju organizma. Dakle, jako je bitno da legnete do 12 sati
pola jedan najkasnije i da spavate taj period do 3-4 sata. To je mnogo bitnije nego vi možete raditi u 7 ujutro, spavati 12 sati. Vaš organizam se neće oporaviti. Jer te enzime koji su potrebni za oporavak se ne uče tada. Tako da sve mi to ne znamo i svi mislimo da smo neuništivi i menjamo dan za noć i spavamo malo, uključujući i mene, što naravno nije zdravo, ali jednostavno čovjek shvati neke stvari i kažem, zdravlje pod jedan, eto, to sam izvukao iz pandemije igog slučaja, što sam znao i pre toga, ali eto, ipak čovjek sve mislim može, neuništiv je i ostalo, kad tako zaista budete na ivici da odete neku drugu stranu, ne kažem u smrtu, onda tek shvatite koliko je to zaista, zaista odbijena stvar. Možda i moj imun sistem bio slabiji i gojazan sam bio mnogo više nego sada, posle toga sam i rešio da smršam. Smršao sam 40 kg i nisam spavao i jeo sam nepravilno i sve i mi je super, ja sam sve tako jurio nešto, ja sam shvatio da ipak čovjek mora prvo sebi da se okrene, da dovede svoj, što bi rekli, hardware, odnosno svoju mehaniku na neko zadovoljavajući nivo, a onda posle software, odnosno šta će raditi ostalo, koliko može, koliko ima vremena. Ok, da završimo u optimističnijem tonu. Ne, ovo, pa ja dobro, znam ovo je, da vi imate planove i smisao života, Monty Python. Znam da imate i planove i listu želja, šta ćete na predstojećem periodu i u 2022. godini i učiti i slično. Šta se tu nalazi osim onih redovnih muzika, pisanje, medicina na prvo mesto, da nam ne zamere vaše kolege, podučavanje drugih, s obzirom da radite i kao profesor, šta je to što ćete možda novo raditi? Pa za sad nisam razmišljao šta bih mogao novo da radim. Ovo što sam rekao negde na sredini, na početku emisije, možda je bitnije da ovo što radim da nekako zaokružim. Dakle, da ako imam još nešto da kažem i u pisanju, u muzici i u medicini, da nekako to ipak zaokružim. I moja ideja je da sad to što sam eto razvijao, mogu se reći slobodno decenijama, da nekako to zaokružim, te priče, da ne idem sad dalje, jer čovjek može sve i svašta da radi, ima tu mnogo zanimljivosti, možda i kamerman zanimljivo pisati na FDU ili tako nešto. To bi vam bio peti fakultet. Ali u svakom slučaju mislim da je vreme da čovjek u nekom trenutku treba i da stane, ako je takav tip ličnosti kao ja, da malo poduče crto, jer kaže nije sve, život je kratak u principu i što ste stari mnogo brže lete dani i ne treba pretjerivati ako uspe da neko, uključujući mene, da neke stvari zaokružim, da ostavim nešto iza sebe, ali ipak zaokruženu priču, ne otvorenu, to je već dovoljan uspjeh, pogotovo što sam ja od malih nogu otvorio mnogo frontova, možda sam i preterao, tad nisam znao, poslije je bilo žao da to prekidam i eto možda ipak da te priče završim, pa će se možda neko i setiti toga u nekom trenutku. Sad ovo nije baš u... Ako me se sete. Da, pa to je, odnosno, što bi rekao i Bregović odavno rekao, pamtite mi po pjesmama mojim i ako me se sete, bakarski špijun, ali to jeste. Da zaokružite priču, nije bitno da li je to medicina, šta ste u medicini, da li je to književnost, muzika. Jednog dana će neko, me je bilo najveće priznanje da je to jednog dana, ko što ja, nekada iskopam neku knjigu i nađem nekog pisca iz 24. godine, 28. nikad čuo, nije bitno da je domaći strani, i onda pročitam i stvarno mi se svidi kao da je pisao danas i duhovito i zanimljivo i sve, pa eto, ako se neko nekada sa neke police i nemam pojma, to će biti ko zna šta, ako bude polica elektronski, nešto pročita od mene pa mu bude zanimljivo ili tad nešto reši napravio toga, ili muziku, ili neka i naučna dostignuća što sam imao i što se trudim da završim, ako se neko seti ili vidi, bit će mi drago, ako ne, nikom ništa, na kraju krajeva, ja sam uspio dosta položim, eto i muziku i medicinu, lečenje muzikom i sve, to im se gledam da završim, da ostavim neki trag, pa ako se neko seti, ako ne, mislim, biće toga, da. Kao podstrek da i dalje osvajate nove teritorije, bez obzira što želite neke tehnologije, da, između ostalog, dobijate od mog podcasta Fusnota i zajedno od Krojačeve škole da godinu dana imate besplatno pristup online platformi za učenje, tako da... Možda si ipak opredanim da nešto i dalje počne nešto novo da radim. Da, između ostalog da i kako ste završili elektrotehnički fakultet, da u toj oblasti možda naučite neki novi programski jezik ili slično, pa možda si tu rodi neka nova ideja za medicinu. Da. Hvala vam što ste bili, moj gost, znam da imate prilično raspored popunjen i u svom osnovnom poslu, kamoli za sve to i što ste podelili o zrnce mudrosti, što ste nam otkrili malo iz drugačijeg ugla razmišljanja jednog mudrost. Lekara. Mudrost, to je relativna stvar. Mudrost je, nažalost,
život koji prođete i kako prolazi ono što se desi, pa eto, to je neka mudrost. Vi samo krećete s nekim potencijalom, najčešće iz porodice koje treba bude sedište svega što je u našem društvu dosta razbijeno, ne kod nas, nego u čitavom svetu, ali ovaj, tu imate neku bazu, a odatle ovaj, vi krećete sami ono što vam se desi u životu i dobro i loše, to u stvari, znači više neko životno iskustvo, manje neka baš mudrost, ali kažem, mudrost je sublimacija svega. Nisam se još pitala ovaj, za o vašoj ćerki, na koju ste toliko ponosni, ali to je prilika da ovaj dođete sledeći put zajedno vas dvoje. Da, vrlo rado, ona je dosta blizu mene. Prijetno. Yeah.